uzvraćanje i preokućenje. Ono od čega se uvek polazi, to je slučaj Fordova. Da bi vam približio, ne morate to da pišete, ja ću vam ovaj pričati. Forgo je bio Bavarac, Bavarski državljanin. U petoj godini je se vanbračno dete sa svojom majkom došao u Francusku. Onda je išao život, on je imao jako mnogo životne sreće, ne samo da je sam zaradio pare, nego se dobro udao. I tokom života je puno imovine stekao. Dalja njegova sreća je bila u tome što je žena umrla pre njega. Ja se izvinjam, si imao se ono žensku pola, ne mislim ništa ružno, nego pričam događaj. I nisu imali dece, što verovatno nije baš bila neka sreća. Kada je on umrao, postavilo se pitanje ko će to naslediti, to što je iza njega ostalo. Imao je pobočne srodnike po majci. I to je sve što je imao građana. Ti pobočni srodnici po majci su po bavarskom pravu bili naslednici, po francuskom ne. Po francuskom su bili suviše daleki i nasledila bi država. I to je bila ona muka na kojoj je stavljen francuski sud. Francuski sud kaže, ok, imam pred sobom na pitanje nasljeđivanja. Moram, pošto je on strani državljanin, moram iznaći koje pravo je merodavno. I kaže, merodavno je pravo domicila. E sad, Forgo, u Francuskoj u to vreme kad se sve ovo događalo, to je 1882. godina, poslednja odluka je doneta, znači kasacionog suda, u Francuskoj u to vreme niste mogli samo da se nastanite na francuskoj teritoriji i da imate nameru da živite da bi stekli domicilu. Trebali ste da zamolite francusku vladu da vam da, da vam odobri administrativni domicil. To Forgo nikada nije uradio. On je celog života živeo u Francuskoj od 5. godine do smrti, ali nikada nije tražio dozvolu boravka, dakle, živeo je na izvestan način ilegalno, odnosno, nije tražio da dobije zakonski domicil. Zbog toga je francuska norma o domicilu uputila na bavarsko pravo, jer po francuskoj konstrukciji njegov jedini važeći domicil je bio bavarski domicil. Dolazi do bavarskog prava i umjesto da primeni bavarsko nasledno pravo, što bi bila logika razmišljanja, on kaže, čekaj, a zašto ja da primenim bavarsko nasledno pravo? I bavarski imaju svoje kolizione norme. Možda bi ja mogao da vidim šta piše u toj normi. Šta oni misle koje je pravo merodavno? Ako oni slučajno misle da je merodavno neko drugo, a ne bavarsko pravo, ja ću to drugo primeniti. I onda, u sticajem okolnosti, bavarska norma je izbacila na francusku, oni primenjuju francusko nasledno pravo i francuska država nasleđuje. To se dogodilo u životu i u sudu. Ono što je otvorilo taj slučaj Forgo, to je pitanje, da li kolizijono upućivanje domaće kolizijone norme predstavlja upućivanje na celokupno pravo strane države ili na materijalno, odnosno substancijalno pravo strane države. To je dilema. Ukoliko domaća kolizijna norma upućuje na celokupno strano pravo, takvo upućivanje se naziva kolizijno upućivanje. Ukoliko upućuje na materijalno, naziva se substancijalno upućivanje. U slučaju Forgo prvi put jasno i glasno rečeno da je upućivanje kolizijno, a ne substancijalno. I to je kao požar zahvatilo ceo svet skoro je ušao u taj režim upućivanja.
Ne znam zašto, imam nekog objašnjenja, ali nije ni bitno. Bitno je da se to desilo i da su izuzeci ostale države koje nisu na taj način razmišljale. Da bi došlo do uzvraćanja i upućivanja, potrebne su tri elementa. Prvo, potrebno je da u svom pravnom sistemu država kaže da je upućivanje kolizija. Drugo, potrebna je da postoji razlika u poveznicama, u lokalizatorima, jel? Domaćeg prava i prvo upućenog prava, prava na koga smo uputili. I treće, činjenice moraju biti tako raspoređene da izazivaju taj mislovni proces uzvraćanja i upućivanja na domaće, odnosno strano pravo. Pre nego što vam kažem kako su, šta je zapravo izazvalo dalje problem. Francuski kasacioni sud je bio nepošten u celom načinu razmišljanja. Jer, ako je Francuska, ako su oni stali na stanovište, da kolizijna norma upućuje kolizijono, dakle na strano kolizijeno pravo. Zašto su onda bavarsku normu tretirali tako da uzvraćaju na francusko materijalno pravo? Zar nije bilo logično da, pošto francuska norma kolizijeno upućuje, da bavarska norma kolizijeno uzvraća, pa opet francuska i stvara se zatvoreni krug prava iz koga nema izlaza. Ne znate da li primenjujete pravo A kao pravo početne zemlje, pravo B kao prvo upućeno pravo, a moglo se desiti da i više zemalja uđe u igru i onda da bude krug širi ili manji, ali se uvek zatvara. Pitanje koje se postavlja je kako rešiti problem tog zatvorenog kruga, kako izaći iz njega izaći, i postoje dve ozbiljna načina razmišljanja. Jedan je Rambo u jednom koraku, ili uzvraćanje i upućivanje u jednom koraku. Drugi je teorija stranog suda. Ili dupli Rambo, ali tako se zove. Ovaj dupli Rambla zapravo dovodi stanovište sudećeg sudije, dakle sudije koji sudi, u zavisnost od stava suda prvo upućenog prava. Jako je komplikovano, neću da vam objašnjavam, neću vas pitati. Samo ću vam reći da, dakle, u ovom drugom slučaju, teoriji stranog suda, zapravo vi se stavljate u mesto bavarskog sudije i onda dalje razmišljate kao taj bavar. U ovom formu slučaju. Dakle, iako ste francuski sud, vi se stavljate na stanovište bavarskog suda i razmišljate kao bavarski sudija. To je komplikovano. Šta je kod nas usvojeno? Dakle, naše pozitivno rješenje je usvajanje kolizijnog upućivanja. Dakle, naša norma upućuje na kolizijno pravo strane zemlje. Ukoliko to pravo uzvraća na srpsko pravo, onda je uzvraćanje materijalno. Primenjuje se substancijalno srpsko pravo. Postoji pravna praznina, to neću da vam objašnjavam jer je to na celom